specijalne goste sinoć primijetili smo, da li je tako osmišljena cijela turneja, prosto da fokus bude samo na tebi bez nekih gostiju? Pa ja moram da kažem da znam da je bila neka predgrupa makedonska i tako dalje, to je stvar organizatora šta će staviti pre mene da, dok publika ulazi i tako dalje, ali da vam kažem, ja nisam neko, meni gosti u tom smislu ne trebaju, jer ja na mom koncertu pevam isključivo i samo moje pesme i mogu da imam i tri i četiri sata mojih najvećih hitova. Za početak pevanje tuđih pesama na koncertu, da to pola koncerta neko peva tuđe pesme, a pola svoje, to smatram da ne treba da se radi, zato što koncerti treba da se prave samo onda kada ti možeš da pevaš samo svoje pesme. To bi to ličilo da ja pevam pola koncerta tuđe pesme, onda to nije moj rad, nije to moja karijera, nisu to moji hitovi. Onda je to tezga, onda je to kafana, onda smo izašli u kafanu da slušamo i Sinana i Džeja i Tomu i Brenu i na Starogradske. To je potpuni bullshit, ja nisam za to i ne trebaju mi gosti da popunjavaju nedostatak mojih hitova i moje karijere, da popunjavaju koncert da bi duže trajao od 15 minuta. I kažem, ne pevam tuđe pesme, mislim da to rade samo oni koji nemaju ni karijeru ni hitove. A bio je tvoj kolega, Boki 13, ne znam da li si ga vidio, on je kako bio ne? Da. Moram da kažem da je Bojan neko koji je jako, jako puno pomogao ovih dana u organizaciji, jer mi kad smo došli sa ne znam koliko šlepera i sa puno ljudi i tako dalje. Makedonski organizator, koji je bio stvarno super, je bio malo zatečen, jer oni su navikli na nivo koncerata, ne znam ko je već ovde bio od srpskih pevača, pa im na sred nestane struje i tako dalje. To je ta produkcija, ono, uz pomoć štapa i kanapa. I onda kad smo došli mi kao neki vanzemaljci, on se malo bio uplašio, i onda je Bojan priskočio da tehnički pomogne, da se dovede još puno ljudi koji će da gradi binu i tako dalje. Ja smatram da Makedonija i Skoplje nisu navikli na ovakve koncerte, ali su zaslužili jedan ovakav koncert da se vidi da nije sve uz pomoć štapa, kanapa, znojeve, pevačice u nekakvim jeftinim haljenicama koje pevaju, vrte i to je to. Makedonija zaslužuje, pošto su oni inače, kao i u ostalom i Bosanci, kao u ostalom i Srbi, jako, jako muzikalni narodi. Oni vole muziku, oni znaju, prepoznaju muziku i ne možeš ih prevariti tako jeftino, oni znaju da cene. Pošto smo u Makedoniji, prosto, eto, potrebila se da je godišnjica smrti Tošeta Projaskova, pa samo da ga pomenemo, sinoć je Arena, dok te čekala u Glasu, pevali njegovu pesmu, zaista je bilo magično, ne znam, verovatno nisi imala priliku da čuješ zbog tih slušalica, ali eto, prosto da čujemo neko tvoje sećanje na njega i kako je bilo vaše prijateljstvo. Pa, Makedonija, kad se kaže Makedonija, on je bio tako poseban i tako magičan da je, eto, kad se kaže Makedonija, pomisli se na Tošeta Projeskog i kad se kaže Toše Projeski, pomisli se na Makedoniju i na Makedonce. I on je stvarno bio izuzetan predstavnik ove nacije i ovih ljudi ovde i čini mi se da je tek, nažalost, kada je poginuo, shvaćena njegova veličina, vrednost, lepota, talenat i on je, verujte mi, ovde zauvek neprežaljen, nikad ga neće prežaliti. To je možda i najveći udarac koji su oni imali u tom nekom emotivnom smislu i stvarno je bio njihova najsvetlija tačka, ajde tako da kažem, obožavali su ga i zauvek će žaliti za njim. Toše je neko koga sam ja odlično poznavala sa njegovih početaka, tačnije kad je bio jako, jako mlad, tad sam bila i ja, pričala sam već da sam ga, ono, nije imao čak ne vozačku dozvolu, toliko je bio mlad, ja sam tek položila, vozila sam ga
do studije i nazad mesecima i mesecima, on je snimao svoj prvi ili drugi album, ako se ne varam, to je ono, između vrata i prozora, te pesme. Ja sam snimala album Samo za tvoje oči, zar ne, Još te volim, i te, Moj dragi, to su te pesme. I eto, pamtiću ga kao prelepog mladog momka koji je neprestano pevao. Sada sa ove tačke gledišta, kad pomislim na to njegovo neprestano pevanje, on kao da je, sad glupo reći, predosećao, ali on je toliko pevao, on je toliko emitovao neku neverovatnu sreću i energiju i tako dalje, da prosto, kao da je, ne da kažem da je bilo suđeno, nego da je to bilo, nije bilo za ovu planetu. Ajde tako da kažem. Tako je bio poseban i čudan. Čudan i nije pripadao. Nije pripadao. Vas dvoje ste mladi. To je davno bilo, ali žao mi što ga niste upoznali. Jer biste znali o čemu pričam. Žao mi je što mnogi mladi nisu prosto upoznali Tošeta i videli uživo Tošeta. Eto, jako mi je žao, ali ono što treba reći je da ostavio je trag. Tako mlad. On je poginuo sa, ako se ne varam, u 28. godini. Ako se ne varam, evo sad ćemo da proverimo. Jako mlad. Inače, rođen je isti dan kad je moja majka, divna. To je 25. januar. I to su te vodolije koje su, evo i on je, kao i moja majka, imao jako, jako posebnu ulogu u mom životu i ostavio trag. A to zapravo i jeste poenta ovog života. Da neko pre, neko kasnije, mi svi odlazimo. Ovaj život niko od nas neće preživeti. Bukvalno jednog dana niko iz ove prostorije neće biti ovde gde smo sada. I zapravo treba da radimo sve, da ostavimo trag. A kakav je to trag ako nije najlepši mogući? Ako te ljudi ne pamte po najlepšim emocijama, po dobrim delima, po divnoj muzici, po lepoti, po tvojim rečima, po tvojim uspesima i stavovima i ulogom da nekome promeniš život. Ja se nadam da jednog dana ljudi koji mene vole i koji će živeti posle mene, da će imati barem 1% lepog da kažu o meni, kao što ja, na primjer, imam u Tošetu. Jelena, hvala ti, mislim da je ovo bila kao kafa. Eto, pa šteta što nemate neku baš onako emisiju da se i vi vidite, da vide ljudi kako ste lepi, slatki, mladi, nasmetni i pozitivni. To je jako bitno. Obično kada preko puta mene sedi neko ko nema dobru energiju, nema dobar vibe, onda intervju ne traju ovoliko dugo, ali kad neko ima lepu energiju kao vas dvoje, Meni je lepo. Imamo i dvojicu kamermana. Kamermani su stajali sve vreme, vi ste barem sedeli, ali nadam se da se isplatilo. Momci, hvala vam što ste došli ovako dugačak put zbog mene i sledeći put se vidimo u Beogradu ili možda u nekom drugom gradu. Eto, na primjer, Sarajevo. Eto, verovatno. Hvala vam. Hvala vam.